Da, za sam kraj emisije za Beograd, saveti vezani za lepotu, saveti vezani za brigu o sebi, zapravo, dakle, na koji način možemo u letnjim mesecima da obnovimo svoju kožu, kako da je nahranimo, kako da je nakon izlaganja suncu ponovo na neki način revitalizujemo, slušamo od Maje Sedanu koja je naša gošća naredna. Dobrodošli. Hvala, bolje vas našla. Letnji meseci, dakle, zapravo, je li leto ili zima pogodnija za kožu? Za negu kože. Pa da, mislim i uopšte za te spoljne uticaje kako koža deluje na njih. Pa leto na svoj način šteti kožu zbog UV zraka, zbog isušivanja kože, zima opet na drugi način opet šteti koži. Isto zbog tih nekih spoljnih uticaja. I u svakom slučaju je važno hidriranje kože, čišćenje kože, ali sad smo u periodu leta. Znači ovde je sad vrlo važna nega pre mora i posle mora. Znači pre mora je važno da je mi hidriramo, da je očistimo, masnu kožu posebno, neke probleme, aknice takođe. A posle po povratku radimo taj blagi enzimski peeling ili onaj ultrasonik, ultrazvučno škidanje površinskog sloja kože uz hidrataciju. Da ćemo staviti hijaluron, imamo razne neke prirodne te maske i u okviru salona, tako da bi to bilo jako lepo. Ali obavezno pre mora i posle mora nega, ali u smislu pripreme zaštite kože od UV zraka. Na samom odmoru, zapravo, ukoliko dođe do gorenja kože, a negdje, dakle, ukoliko baš nismo bili izloženi suncu, svako će pomalo pocrveniti. Koje su, znamo one neke stare recepte, znamo ove nove, odnosno kozmetičke kuće, ali kako žene i ljudi sebi da pomognu? Da ne bi pocrvenio, pa samo krema sa UV Da, zaštitom. mislim, ali posle, kada se pocrveni. Pa, nakon izgorele kože. Nega kože podrazumeva, to je jako lepo, ja sad ne mogu da reklamiram koji bi ja Da, rekli, da. preporučila, ali nešto što možete da kupite u okviru apoteka, da je nešto Nešto na prirodno. prirodnoj bazi, je 100% zagarantovano da će vam biti dobro. Znači, možete vi od neke firme da kupite preparate koji će biti za zaštitu, da su na prirodnoj bazi, pa isto tako neki preparat koji će biti za negu kože posle sunčanja. Znači, najbolje da je prirodno. Što se tiče preparata za sunčanje kože, 30%, znači 30 zaštita sasvim je dovoljna. Sasvim je dovoljna. Za decu takođe, mada nije moje da pričam o deci, tako da ću da odmah se ogradim, neću dalje. Ali 30 bi bilo sasvim dovoljno što se tiče tela. Imate jako lepe kreme, sad su ubačene neke kreme za sunčanje, a koje ujedno vrše anti-age. To Fenomenalna su za stvar lice ili za za telo? lice. Za lice, Ima i za aha. telo, ali recimo za lice, da su za sunčanje 30% zaštita, UV zaštita, a pritom rad anti-age. I sad vi možete zamisliti pre nego što krenete na plažu, znači poprskate se nekim sprejom za hidrataciju, sačekate da lepo upije i stavite jednu tako kvalitetnu, visoko hranjivu kremu koja ujedno ima i te UVA, UVB filtere. Fantastično. Kakav vam je utisak na osnovu vaše prakse? Mislim da smo malo dotakli to pitanje i kada ste prošli put bili gošće emisije za Beograd. Da li Beograđanke, odnosno žene u mome gradu, dovoljno vode računa o svom licu? Zapravo, čini se da je kozmetički salon na svakom Nije. koraku, sa druge strane nekako, ne znam, ali da li dovoljno vode računa? Ja se nadam da Da, vod. Meni je salon tu negde na Vračaru, tako da zaista što se tog dela grada tiče, dama koje tu žive zaista jako vode računa. I na jako lepi način neguju sebe, svoju kožu lica, svoju kožu tela. To znači podrazumeva da vi odradite recimo jedan tretman, možete i u 2 meseca, da kažem, ne mora mesec dana, jedan tretman. Sad su jako dobri i ovi tretmani za hidrataciju tela. Imamo super tretmane leti. To bi preporučila svim damama posle mora obavezno da urade taj jedan tretman hidratacije tela. Šta to zapravo podrazumeva? Kako je to Tu trebalo? mi odradimo jedan jako lep peeling sa eteričnim uljima, sa morskom solju. Izuzetno lepo neguje kožu, pripremi kožu. Nećemo vam skinuti boju, dame, ne sekirajte se. Da, boja ostaje zagarantovana i onda se u zavisnosti, tu mi uzimamo u obzir malo i starost kože i u zavisnosti od toga imamo izuzetno kvalitetne maske za negu kože. Znači, odradi se peeling, stavi se maska, ostoji jedno pola sata, 40 minuta,
udebljan sloju se stavi, onda se sve to lijepo skine, odradi se dodatna masaža, završena krema. Kao novi. Kao novi, još imamo nešto da mirišete ovaj, neke arome čokolade. Dodatak mente koji ujedno hladi za leto, fantastično. I život je lepo. I život je prelep. Da, da, kada govorimo o večnom problemu žena, to je celulit, zapravo dakle, priprema za more i za leto treba da počne mnogo ranije, ali određene metode koje vi primenjujete, da li su one dovoljne ili svakako dakle, se mora voditi računa i o fizičkoj aktivnosti, i o ishrani, i o unošenju tečnosti, jer je to nekako čini se zaokružena priča. Zaokružena celina. Jeste, znači, mi možemo, zaista nama žene kad dođu i da je to neki treći stadion celulita, znači da se to, imamo razliku fibrozne edematozne celulit. Suština je ta da celulit zaista može da se sreti. Znači da mi jednu ženu kad dođe ima neki problem celulita, estetski to nje apsolutno ne odgovara, ne želi, da ne priča medicinski kako dolaze do celulita i šta to znači, koje je to zastoj krvotoka i tome slično, pritisak uopšte na vene, na kapilarne sudove. Znači, taj celulit zaista može da se sreti. Znači, zaista od jednog velikog celulita to bude maltene da ga nema, da je to tako jedna lepa, negovana, nežna koža, baršunasta, ali normalno da to podrazumeva dalje unos tečnosti, ono što smo pričali, 2 litre, normalno da to podrazumeva hodanje, aktivnost, bilo koju fizičku aktivnost, odgovarajuću ishranu, da. Da, sve mora biti izradno. Sve mora, a kod nas je negde pravilo, sredimo celulit i posle. Znate i sami, sve kako sve po staro. I opet kad dođe leto, pred leto, ajmo. Da, da. A kako to vi vidite kao stručnjak, kao žena koja je dugo godina u ovom poslu? Dakle, za nešto se žene izbore, trude se, mislim, žrtvuju i onda nakon toga isto sve ponovo iz početka. E pa, znate kako? Zato što mi živimo u vremenu kada žena mora, kada toliko uloga ima svaka od nas, ponaosob. Znači, svaka od nas mora da bude dobra, a većina se trudi da bude najbolja u okviru svog posla, da je dobra supruga, da je dobra majka, da je dobra svoje okolini, da je dobra na poslu, pretpostavljenima ili svojim radnicima. E pa tu je, vidite, sad nije tu baš, mi pričamo sad tu priču, posebno vlasnici salona, ljudi koji rade u salonu, ali ne svodi se naš život samo oko salona i oko našeg fizičkog izgleda. Mi toliko ulogu imamo, moramo da sve zadovoljimo. I tu je taj neki problem. Žene koje, ja imam ženu u salonu, koje i finansijski i uz podršku partnera, znači i emotivno, imaju vremena da se neguju. I opet se ne neguju? Ne, ne. Aha, neguju se. Te žene se neguju. Te žene se neguju, ali tih žena nema puno. I većina nas ne spadamo u tu kategoriju žena koje mogu da se neguju, koje mogu da vode računa, nego moramo i da budemo lepe i posle 21. veku kad se traži da je sve savršeno, da je sve idealno, da je sve u redu, da smo mi tip top 24 sata, uz to da svaka zna da kuva, zaista bi trebalo. Zaista bi trebalo okviru svojeg doma da mi budemo dobre domaćice, pa da budemo prave dame, pa da budemo lepe, pa da budemo dobre. Mislite da su možda, pak ako se može reći da je neko kriv za to, onda žene nekako same krive jer su postavile pred sebe, malo im je društvo nametnulo, malo druge neke okolnosti, određene uloge i zadatke, ali nekako žene sve to prihvate. Čini se kada bi rekle ne, ja to danas neću, hoću da se posvetim sebi i da se danas dobro osjećam zbog toga što sam bila u kozmetičkom salonu, da bi onda i ovi drugi segmenti nekako to pratila i ljudi oko njih prihvatili te njihove odluke. Pa da, sigurno su to pravo. Znači, sigurno iz tog ugla može da se sagledavaju stvari. I ja bi možda sad trebala apsolutno, obzirom na predstavnik kozmetički salon, da kažem to je tako. Ali s druge strane, bez obzira što mi živimo u 21. veku i što nam je nametnuto, to što nam je nametnuto, i mi treba da se izborimo za situacije gde ćemo mi biti posvećene samo sebi. Ali s druge strane, zaista, ja bi prosto rekla svim damama da možemo da budemo lepe, da možemo da budemo negovane, ali da bi zaista bilo lepo i da smo isto tako aktivni u okviru naših domova. Sad će verovatno mnoge žene možda da mi je... Nije popularno. Da mi zamere, ja se nadam da neće, ali nekako koliko se negujemo, koliko se trudimo, isto koliko dajemo za dom, a trebamo da damo za dom, apelujem sve i da kuvaju i da radi, da sređuju,
dobit ćemo mi onda od naših partnera, ukoliko tražimo i ovaj deo da mi imamo za sebe. Ne, to sigurno. Samo naći neki balans. I znate kako to lijepo može da funkcioniše, zaista... Uz razumevanje. Uz razumevanje. I tražiti razumevanje, pružiti razumevanje. Da. Partneru pružiti, deci pružiti i kad pružite, a pritom da vam je usađeno da vi morate da tražite. Ako pružite i ako im date do znanja da vi očekujete i da tražite, sigurno ćete ovaj, dobiti sve to. I neki sklad u porodici i vreme za sebe da moraju da vas ispoštuju. U odnosu da vi poštujete njih. I to nekako lijepo može da funkcioniš. Ja stvarno mislim da žena mora se neguje, stvarno mislim da žena mora da kuva. I stvarno mislim da je najljepše da provede vreme sa svojim suprugom i sa svojim decom. I onda to čini neki sklad. I da nedelja je lijepo kad je... Zajednička. Kad je slobodna i da je nedelja dan, posebno u Srbiji, gde bi trebalo da bude da je nedelja dan naših porodica, da je gradimo jer živimo u periodu kada eto kako se svašta nešto dešava, da. Hvala vam, Majo, puno na izdvojenom vremenu. Vi ste nam doneli zapravo našim gledalacima i poklone. To su tri poklon vaučera. O čemu se radi, o kojim tretmanima? E, to su tretmani, da se nadovežemo na ovu priču, to smo i ovde. Idealni tretmani za negu pre i posle ovaj mor. Znači, tu sam ja poklonila za tri vaša gledalaca. Jedno je mezoterapija bez igle. Tu ćemo da hidriramo kožu na vrlo lijep kvalitetan način. Uzet ćemo obzir godine vaše klijenta. Drugo je ultrasonik, ultrazvučno čišćenje lica. Sve poznatiji tretman, znači nema više onih klasičnog ceđenja, bola, ovaj aparat nam omogućava eksfoliaciju, znači kompletno skinje površinskog sloja, čišćenje mitisera, hidrataciju, sonoforezu, ubacivanje aktivnih materija, znači posle tog jednog tretmana vi ste i očišćena koža, zategnuta, hidrirana, možete mi iz fantazije, i oksidžet. Znači, oksidžet, to je tretman onaj čuveni koji radi Madonna, sve hollywoodske dive i tu smo isto poklonili, znači, ubacivanje mezokoktela u kombinaciji s oksidžetom. Mislim da je to savršena i kao priprema i kao nega posle mora, pa izvolite, javite se. Hvala vam puno na ovim poklonima, svakako i hvala na ovim divnim rečima i savjetima, ne samo dakle vezanim za kožu, već čini se i za život uopšte. Hvala. Hvala vam.